Ja sam poslala sliku, dobro, nisu mi ništa javili, nego su isprintali. Ok, samo dođu i traže više problema. Ima pitanje, ima prezentaciju, ima ne radi printer. A onda se vidimo u areni. Ne, sve pet. Sve pet. Ne, došla sam gore, onda rekao, ma sam postao pet. Hoće, sve jasno. Aj, bok. Može. Moraš mi tako reći. Kamera, ja sam ga poslala jučer. Meni je žao. Dobrodošli u magazin. Well, I'm sick of it's like My dad is Mario, ajde samo da malo vidimo kako ćemo izmjestiti. Yes, yes, I like so natural and so da, ratu program. Rat postoji samo vezano za skeptici. A to je za ne, promocija serije. Ne, to sam dobio. Znači, korak je isto. To sam rekao, ali rekao sam ima istala da to napravimo danas tako presnicu. Poslao sam. Znam, nema nešto, ne znam. Ostala jako stvari Od neked megveszélünk, a selfie visszatelítjük.